omogućimo, da ga malo razbuktamo, da ga malo razgorimo i da napravimo da dođu što bliže do ostvarenja tog svog sna. Znamo da na turnirima do sada niste navikli na ovakvu komunikaciju. I sad pokušavamo da to uspostavimo. I hvala svima što ste se odazvali. Nisam se predstavila, ja sam Vilma Markovska, osnivač i direktor Čeri sporta. To je prvi jedinstveni sportsko-edukativni hub u regionu. Znači, trudimo se da stvorimo atmosferu i ambijent gde ćemo svi pronaći zajedno svoje mesto, i igrači, i roditelji, i treneri, i klubovi, da svoju promociju radimo kroz saradnju, a ne kroz samo dokazivanje i pokazivanje. Hvala Petru Đukiću što je postao deo našeg, što je član našeg tima, što se saglasio da odradimo ovaj turnir i ovaj haos napravimo ovde kod njegov klubu, rasturimo mu, demoliramo mu klub. Rekao si da si mislio da samo kod Novaka tako, takva gužba. A da, su se da samo tamo. Evo, napravili smo malo tu gužbu. Ja mislim da deci ovo treba, koliko god da je vama to, niste navikli i dosadno, mislim da im treba, jer tako, tako se dobija motivacija, tako se dobija neko opuštanje na ovim turnirima i onda možemo doći do situacije da deca u svakom trenutku daju sve od sebe i pokažu šta znaju. Ja ću vam predstaviti redom ko su ovi ljudi ovde. Jako su bitni ovom našem tenisu iz različitih uglova. Znači, Petar Đukić, on je vlasnik i glavni trener teniskog kluba Đukić. Kao ti to. Miroslav Cvjetan, junior sadner senior i koleđ igrač u Americi. Nikola Čačić, koji je donao sreće dvoje. Svečki 59 na double round. Ajde, idemo tamo, ajde, idemo. Ne, ajmo da pogledamo. Ne, ja ću malo pogledam. Trener je Uteka Đukić. Svi od gospodina... Kondicioni treneri, ali ja u trećem tenisu želim nazvati treneri motorike. Jer kondicija nije presudna na ovom problemu, pa ćemo možda. Nešto što je vaspitanje duha i tela najvažnije za sve nas. Dragan Tomović, imaju iskustva. I konačno Ljubica Jovanović, mental coach, motivator. Velikom broju igrača. Znam da tu pričaju, dogovaraju se, prave planove, ciljeve, sanjaju, tako da ona nam je jedan od najvažnijih delova našeg tima. Pričali smo o snovima, neću previše da dužim. Pričali smo o snovima, sad bi malo produžila tu priču. Znači, mi kao odrasli smo neko ko razbuktava, koji neguje, koji podržava taj dečiji šampionski san. Šta i kako kontrolisati, raditi, koliko oko toga, koliko se posvetiti, koliko možemo, koliko ne možemo, je nešto o čemu moramo da razgovaramo, nešto o čemu moramo da postavimo neke tačke, da i malo kući kad stignemo razmislimo, jer je to stvar koja može da bude dvostrana. Može da bude lavirint u koji se cijela porodica izgubi, udara se od zid u zid, ne zna gde ide i kako ide, ili može da bude jedna lepa slagalica koju mi svi zajedno ređamo i napravimo jednu lepu sliku. Ja sam smislila da postavim par smernica našim gostima, da svako iz svog ugla
ispriča par rečenica o šampionskom snu. I sad ću početi prvo sa Petrom. Petar Đukić je trener koji je tu u svom klubu obuhvatio mnogo dece, mnogo igrača koji su sanjali, koji su ostvarili svoj san. Pitanje Petra za tebe, je li teško to kontrolisati? Je li teško živeti u tom ritmu? Jer se snovi poklapaju, sudaraju, jel, kako to izgleda? Pa dobar dan svima. A snovi su u tenisu različiti. Kod nas u klubu su prošli razni igrači, deca, od jako malih do jako velikih. Šarena je priča skroz i totalno različite priče su u pitanju. Tako da imamo neke koleđ igrače, imamo profesionalne igrače, imamo male takmičare, imamo malu decu koja tek uči prve pokrete, imamo rekreativce koji su ovaj najbučniji od svih. Tako da... I oni sanjaju. Ima mnoge koji sanjaju klubski pehar. Oni najviše sanjaju. Tako da, jako je bitno u životu izabrati pravi put, pravu priču, šta je najinteresantnije tom detetu, kojim putem se ono voditi, kojim putem ići, šta probati, šta pokušati u svemu tome, pratiti takođe njihove snove. Mislim, moraju da prate i ambicije i želje i sve to, plus novac koji se troši na ceo tenis. Sad kad pričamo o snovima, ja bih tu pitala braću Kontića, oni su na terenu. Snovi često znaju da budu dečiji, iskreni, pravi, a često postanu i roditeljski snovi. Taj sudir između roditeljskog sna i dečijeg sna pravi, ponekad pravi konflikt. Kontić, je li vam lakše raditi sa igračima koji imaju svoj san, koji veruju u neku svoju priču, ili sa onim igračima koji roditelji tu nešto sanjaju za njih i gurkaju ih u neku priču? Dobar dan, ja sam Nemanja, drago mi je. Ja bih hteo da kažem da ja inače radim samo sa profesionalnim sportistima koji su već neki svoj put napravili, koji su na velikim scenama, ali sigurno da znam, pošto sam 20 godina u tenis klubu Đukić, da sam gledao svu tu decu koja rastu. I mislim da što se tiče uspeha dece, naravno da su najzaslužniji roditelji, ali bi više trebalo da deca imaju taj neki svoj cilj da ga ostvare i da se oni vide u tome nego što da imaju roditelji. Naravno da roditelji moraju biti uz decu bukvalno, da ne kažemo do kraja karijere, ali do tih nekih prvih uspeha i do odlaska na tu veliku scenu, oni moraju da budu uz njih, prvenstveno zbog toga što deca prolaze raznorazne pubertete, raznorazne situacije s kojima se oni ne mogu suočiti, tako da bi roditelji uvek morali da budu u tim nekim uzrastima mnogo više od dece upućeni kada su tako mali od 10. do 14. godine, jer deca u tom nekom uzrastu sigurno da ne mogu da kažu ej, moj san je da budem broj jedan. Jako malo dece ima takvu ambiciju da može da razume u tim godinama šta on želi da bude. Tako da roditelji su tu koji treba da im objasne, da im pokažu put, da ih nekako vode kroz život, da im kažu šta je dobro za njih, da ta deca mogu to donekle da razumeju i da im budu apsolutna podrška. Ne valja kada je roditelj 100% u tome, a da deteta uopšte u tome nema. I onda dolazi do situacija da deca i odu u drugu stranu i da jednostavno se razočarate u svoje dete kada on shvati ko je on, šta je on, kada on prođe neki svoj pubertet, kada on bude zreo čovek, kaže ja sad neću više. U tim momentima se znalo da u stvari roditelji su bili ti koji su inicijatori svega toga i oni su kroz decu sanjali svoje snove. Ne treba da ide u tom smeru, treba da budu pokretači, treba da budu oni koji guraju, ali je dete u stvari jedino merodavno da se vidi da li ono to može da iznese. Zato, mislim, ja nisam roditelj, nažalost još uvek,
ali nadam se da hoću. Da si čekao da saš. Ali ovaj, smatram da roditelji znaju da naprave grešku, najverovatnije iz najboljih namera. Ali treba biti onako surovo istim, iskren prema sebi i reći moje dete će biti to, to i to, probaće to i to, ako vidimo, pomoći ćemo mu. Treba raditi na tome da deca budu u sportu, ali ne trebaju roditelji da žive svoj san. Hvala. Šta radimo sa onim roditeljima koji su zaspali, koji su krenuli da sanjaju? Jel imamo neko rešenje za njih? Pa ja bih, eto, dobar dan svima, ja sam Uroš, stari brat Nemanje Kontića. Ja bih se više obratio ovako, s obzirom da ova trenutno deca, to je uzrast 10S, u tu neku priču koja bi ulazila u teniski od 12, 14, 16, juniorski do 18, ja se više s time bavim. Ja bih pre rekao da roditelji kao roditelji potpuno treba da budu podrška svoje deci, da bi jednostavno oni mogli to da saznaju kroz to da se bave sa svojom decom. Moraju da znaju da uspeh ne dolazi odjednom i da to mora da traje, pogotovo što ovaj sport takav je proces koji dugo traje. I u tom momentu najveća podrška svoje deci i da moraju da znaju da taj uspeh jedino dolazi sa radom. To usput, kako, ajde malo da odigramo pa da vidimo, to baš i ne ide. Može da se desi, naravno, neko dete koje ima smisla, može da osvoji turnir, 12 godina, eventualno 14, ali bez velikog rada, velike podrške od roditelja, vrlo, vrlo teško da se nastavi nešto dalje. Eto, ja bih samo apelovao na roditelje da imaju strpljenja i da dobro, dobro obrate pažnju na svoje svoju decu, da li oni to žele. Naravno da roditelj kao roditelj uvodi dete u priču sporta, bilo koga, ali trenutno smo u tenisu, uvodi ga u priču, da bi onda jednog dana, ako dete potpuno želi, znači ne morate da mislite da dete ako je talentovano, to je to, znači dete ako radi, može doći do uspeha. Uspeh je opet naravno ograničen za svakog, neko misli da je 100, neko misli da je 50, neko misli da je prvi, neko misli da je 300, ali bitno da vaše dete bude srećno u svemu tome, i ja mislim da onda imate potpunu podršku i od svog deteta i od ljudi koji rade sa vama. Eto, hvala vam. Treneri Tutorike, jel može sad naš roditeljski san da bude da nam deca budu atlete, da nam budu zgodni, da nam budu lepi, da im svaki mišić bude na svom mestu? Je li to objektivno sanjati ili treba još nešto? To u principu, kada smo skočić ja ovako iz zaleta, to nije san. To je realna stvar koja vrlo lako kod svakog može da se ostvari. Ili je potreba? Potreba, svako će to različito vidjeti, svako će različito razmišljati o tom. Ali generalno, ta jedna stvar svima nama, svima ovde, svima drugima pripada da mi lako možemo doći do toga. Ali za to je potrebno mnogo znoja. Kao što je rekao neko Uroš, što je rekao, mora mnogo da se radi. Talenat nije, ja znam, ja se snalazim u tome. Ako u talentu ne postoji talenat za rad, od tog talenta nema nikakve vajde. Mi imamo sijaset talenata koji su bili vrhunski, ali su ostali negde iza, samo zato što nisu radili. Jer šta ja imam talenta, šta kad mi dođe još jedna lopta, koju ja nisam očekivao? Zato što ja je onaj tamo radio, stigo me i prestigo rad. I ono osnovno u svemu ovome jeste rad. Što se tiče ovoga, vidimo što ste postavila pitanje, pa svaki čovjek želi lepo da izgleda. Znači, to je relativno stvar nekog našeg odnosa prema tome i svakodnevnog ulaganja u to. Sam ovo, kad pričamo o snu, svako dete ima neku svoju ambiciju. I po meni, već se to možda negde kroz tekst je rečeno. Pa ne možemo mi gajiti svoju ambiciju preko deca. Mi moramo da vidimo šta su ta deca, šta je njihova ambicija i tu ambiciju da gajimo. I onda imamo šansu da je ostvarimo. I normalno svi morate biti svjesni toga da ako gledamo procentualno, pa ni 1% od sve dece, iz celog sveta ne stigne u vrh. I to je jedna realnost.
šta mi možemo da ponudimo svima vam? Samo da dovedemo vašu decu ili našu decu do njihovog maksimuma. A njihov maksimum zavisi samo od njihove želje i njihove ambicije. Ne od mene, ne od teniskih trenera, ne. Ne od vas, roditelja. Odnosno i nas, roditelja, pošto sam ja sad bio roditelj, sad sam deda. Pa, kroz tu priču sad prolazim i ja. Tako da uvek imajte na umu, gajite dečju ambiciju. Gajite dečji san. Nemojte gajiti svoj. Često ljudi vide kroz decu cifre. Te cifre su mnogo daleko. 20 godina je minimum potrebno da bi se nešto napravilo, konkretno. Zato morate biti strpljivi. Za 7 dana, za mjesec dana u odnosu na vremenski period od 20 godina je relativna stvar. Neće dete ni izgubiti nešto strašno mnogo, niti će dobiti mnogo. Iz tog razloga morate svjesni biti, ulazite u nešto što će svakog dana sve više koštati. Morate se preračunati, doći će možda moment kad ćete vi hteti da odustanete, ali dete neće. I to je najbolniji period. Tako da, na vama je da toj deci pokušate da date sve što možete, a ostalo uglavnom zavise od njih. Još više pitanje sad za tebe. Je li ova urbana, gradska deca ne žive u ulici, nemaju motoričke sposobnosti koji mama drži za ruke, ne ulaze u lift sami, ne idu nigde? Jer njima treba više rada motorike, ali više treba... Više stvari morate odraditi nego što je to bilo ranije. U svakom slučaju da je potrebno sada mnogo više rada deci motorici, jer u periodu u kojem su vaša deca sada, dakle 10 godina, ja bi se malo vezao ipak za ovaj vaše strpljenje i dug jedan period, konkretno mora se završi osnovna škola, srednja škola, pa kad dođe fakultet onda ćemo ga birati. Vaša deca sad u ovom stanju, dakle 10 godina, i te kako zahteva jednu široku bazu, lepezu, nikako ne usku specijalnost. Vilma je lepo rekla da se mi nećemo baviti kondicijom, treba se baviti igrom, da decu naučimo kolut napred, ono što nastavnici ne rade u osnovnim školama, jer nemaju vremena, na kolut napred, nazad, zvezdu, i da sve ne nabrajam, šta sve ima, tako da deci treba i igre, da toj motorici dodati, ne suoparno trčanje. I vaše strpljenje da traje. Imao sam dete tenisera, izveo sam ga do seniorskog, tako da vam savjetujem da strpljivi budete, da iz poraza izvlačite pozitivne stvari, ne negativne, samo pozitivne. Hvala vam. Lepo. Šta sam sanjao? Da postanem fudbaler. To sam ja sanjao, ali... Lepo me tata savjetovao da nastavim da igram fudbal. Pošto sam uporedo trenirao fudbal i tenis, pa do jednog neke 13. godine otac je vukao više na fudbal nego na tenis, tako da sam imao slobodu da biram da ću fudbal ili tenis, ali naravno njegov stav je bio za fudbal, ali mi je dao i opciju da biram. I do jedno 13-14. kad sam već postao i državni prvak i tako dalje, kad je to počelo sve da bude i ozbiljnije, rekao je da mora sada da se opredelim da ću krenuti, da ću nastaviti da se bavim tenisom ili ću možda pak pokušati fudbal, što je bila njegova želja, ali sam ja mislim da sam dobar napravio potez i bavio se tenisom, ali naravno moji snovi su bili kao i većini dece da postanemo najbolji na svetu. Ali naravno, vremenom to shvatite s godinama da ne ide to baš tako. I onda se ciljevi, neki planovi i želje menjaju shodno godinama, naravno.
ali eto, ja sam se pre godinu i po dana odlučio da, da se posvetim dugu. Ti si na vreme. Pa na vreme sam odlučio, 28 godina, pokušavao sam single, mislim da nisam iskoristio svoj puni potencijal u singlu, ali opet, koliko sam i trenirao i, kakvi su bili uslovi, mislim da sam dosta toga postigao u singlu i eto, predelio su dugu i prošle godine je krenulo lepo, a sad trenutni ciljevi su naravno da, da budem što, što bolji i što kvalitetniji igrač u, u dugu. Odluku u periodu kad ti neki veći šampionski snovi moraju da postanu i malo objektivni. Šta si odlučio? Tako je. Pa ja sam, kao i mnogi iz moje generacije, kao i mnogi pre, ja sam se odlučio da idem na koleđ, a ne da nastavim profesionalnu karijeru. Svaki igrač koji dođe do mog nekog nivoa tenisa ima tu, kako bih rekao, dilemu kada dođe u te godine, da li da ide na koleđ ili da li da nastavi profesionalno se bavi tenisom. Sad, mnogi ljudi misle da je odlaskom na koleđ tvoja karijera završena, ti si otpisan, ne gledate više niko kao ozbiljnog igrača, međutim, to stvarno nije tako. U Americi na koleđima se radi dobro teniski, svi imaju ambicije i snove koje su samo odlučili jednostavno da u školu gaje tamo i po mom mišljenju to je samo još jedan put do uspeha i do nečijih snova i svakako, pogotovo za roditelje u Srbiji koji nisu tako finansijski dobrostojeći, a naravno većina je takvih, to je jako dobra opcija jer oni daju mnogo dobre stipendije i nekako roditelji dobiju priliku da malo ipak odahnu od svih tih godina silnih plaćanja turnira, trenera, žica, španovanja, Bog zna čega. Da, da se odmora deca, to će. Aj to, da se skinu za grbač. Jesi srećan tamo? Jesam, jako sam srećan tamo i svima bih preporučio tu priču iz svog ličnog iskustva. Kad imaju mogućnost da biraju. Tako je. Bravo. Kaže jednu rečenicu koju sada hoću da postavim kao pitanje. Da se Novak Đoković otkazao i prestao da sanja svoj san, ne bi postao ono što jeste. Ljubica, je li to tačno? Da, ja sam uvek zastupnik toga da prosto imate velike snove i da svoj život pretvorite tako da te snove sanjate i živite svoje snove. I pošto su igrači naučili da ja pričam neke priče, ja ću sada vama ispričati jednu priču, a to je kako se dresiraju divlje bude. Stavimo ih u tegu sa poklopcem i one skaču i udaraju u poklopac i posle nekog vremena, pošto ih boli kako udaraju u poklopac, oni će skakati tik do ivice poklopca. Vi posle 2-3 dana možete da skinete taj poklopac, one su istresirane da skaču tik do te imaginarne ivice poklopca. Nijedna neće skočiti, zato što ako napravi veći napor, udarit će i osjetit će bolu kada udarala u poklopac. Većina ljudi je, nažalost, puno puta udarila u taj poklopac. Nailazila na mnoštvo prepreka. Ali poenta je što je taj poklopac sklonjen. Kako ćete vi skloniti taj poklopac kada naiđete na problem, da li finansijske prirode, da bilo koje prirode, ako krenete da pomognete svom detetu na ostvarenju tih svojih snova? Tako što ćete da se fokusirate na rešenje problema, a ne na problem. Fokusom na problem, problem postaje sve veći i veći i vi se udaljavate od ostvarenja ciljeva, odnosno ostvarenja snova. Zato fokus na san, fokus na rešenje, jer zaista sve je moguće. Moguće je, sve je moguće. Snovi stvarno mogu da postanu stvarnost. Danas nećemo ništa rešiti, nećemo doneti nikakvu odluku, ali mislim da smo malo dotakli se
sa svim ovim različitim pričama, neke vaše misli, neke vaše vaša pitanja koje vam se brzmaju u glavi. Ovi naši gosti će biti tu još neko vreme, mi bismo tu privršili sada ovu našu besedu, a slobodno ih pitajte, porazgovarajte šta vas zanima, kako, šta imate pitanje, neko koje, na koje vam treba konkretan odgovor, i nadam se da ćemo se na sledećem turniru opet okupiti u nekom ovakvom sastavu i opet popričati malo o nekim stvarima koji su nam jako bitni za ovu našu divnu, prelepu tenisku. Normalno, emocije nisu, ne fale nam emocije, volimo da se volimo, tako da volimo svoju decu, podržavamo i tu smo svi mi da tražimo da tražimo ta neka naša rešenja, pa mislim da ćemo na kraju svi zajedno. Hvala vam svima, hvala vam svima. Barijere da na turnir dođete, popijete kaficu sa prijateljima i odete kući, što sedite ovde i što brinete i što podržavate svoju decu u svojim slovima. Hvala vam. Bravo. I da bi vas ja uverila u to da su snovi zaista ostvarili, ispričat ću vam jednu interesantnu priču. E, slušajte priču, jel može? Ste spremni? Da. Bio je jedan deko, Musa Lami se zove, ali ti je Musa, on je tamo iz Palestine, tamo gdje ima pustinje. I on je završio prestižni fakultet u Americi, i kad je završio fakultet, vratio se kući. I tamo je bio vredan, radan, uporan, Emi naučio, dobio zdanje na fakultetu i za vrlo kratko vremenski period je postigao nevjerovatan uspeh. Postao je direktor neke kompanije, postao je, obogatio se, međutim. Znate kako je se udržani danas usponim sutra padu, pa je čuštešni za politiku, pa znate da kad se politika promeni, tako neki ostane bez posla, bez prihoda. Tako je i Musa odjednom potpuno siromašio i ostao bez ničega. Međutim, ovaj mladi zanesenjak, on je sanjar, on je želao da ostvari svoje snove, dok je šetao pustinjom. Da znate svi šta je pustinja? Da. Pustinji je samo pesku. Tako je. Tako je, pustinje je tamo gdje ima puno peska. Ali znate šta su oaze? Da. U pustinji ima onako po neko malo parče gdje ima malo vode i tu kamile, jel tako, moraju da pije vodu da bi mogli da nastave svoj pustinj. Jes, tako. I on je šetajući pustinju zamislio u svojoj glavi ogromnu rastinju, da zelenilo raste u sred pustinje. Svi su mu se smejali. I naučnici, i beduini, svi su rekli da je to nemoguće, da on neće uspjeti da ostvari svoj cilj. I on je uspio da sakupi neke tamo siromašne izbeglice i pošto nije imao para za skupe mašine i alate, oni su rukama, ručno, lašovima i lopatama počeli da popaju pesme. I sad u početku, kao i svi mi kad krenete da trenirate tenisku u početku, ja ću sad odmah svaku da pobedim. Ja ću odmah da budem prvi, tako se oni u početku puni snage krenuli da popaju, krenuli i prolazili su dani, nedelje, meseci. Njima je počeo da se gubi san, želja. Prosto su hteli da odustanu i posle 6 meseci pesak je postao vlažan. I oni su sad dobili još više entuzijazma, još više, znate šta je entuzijazma, još više pozitivne energije. Dobili su snagu da krenu sad da kopaju još brže i još jače. Da bi posle nekog vremena pronašli pitku vodu u srednju pustinju. Nikada, draga moja deco, igrači, vi ste teniseri, teniserke, nemojte da odustajete od svojih snova. Delite ih sa svojim roditeljima i sa svojim trenerima, jer oni su ti koji mogu da ispune vaše snove, da vam pomogu da nađu način da vi budete ono što želite. Jel vam se dopada priča? Da.